aplauso. Buen aplauso. Lep je dan danas. Nije šala, šale je bilo dovoljno za protekla tri časa. Da, tri. Večeras se prvi put u četvrtvekovnoj istoriji ovog pozorišta digla zavesa na velikoj sceni po 250. put da bi označila početak. Jubilej dvostruk. Znaš šta mi se opući, kaže, skini to, ne seri. Pa nosi i onako velić, šta da ga poveća. Njega inače zovu čovek sa incidentom na licu. Vrati. Nije gumeni. Nije gumeni. Jubilej ove kuće i radost dragog Zorana, Maje, Mire, Tanje, Cacija, Taška i Buleta. Radost je i svih vas i svih nas. Zato hvala vam i čestitanje u ime svih kolega, drugova i prijatelja i hvala i onima koji se ne vide na sceni, a traju sa ovom predstavom 250 puta. Hvala i Muciju Draškiću koji je izrežirao predstavu i Dušku Kovačeviću koji je napisao Radovana III. Da bi Zoran postao i ostao prvi Radovan. Bravo! Ovo ne vrađi. Darujemo ti ovu sliku. To je samo uzdarje za tvoj dar koji jeste najradosniji i najraskošniji talenat koji je srpska scena imala od rata na ovu. Ovo je do pola šest da priđe.